pozdrav svima. Nastavljamo sa praćenjem meča za titulu svetskog prvaka između aktuelnog svetskog šampiona Magnusa Carlsena i izazivača Jana Nepomnjašček. Prve četiri partije su završene remijem. Sve četiri partije ste imali priliku da gledate na našem kanalu, analize tih partija. Meč se igra u Dubaju, Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Gledamo danas petu partiju meča. U petoj partiji meča bele figure je imao Jan Nepomnjašči, a crni je bio naravno Magnus Carlsen. Jan Nepomnjašči i treću partiju u kojoj ima bele figure igra prvi potez e4. Carlsen je takođe u prve dve partije igrao na e4, e5, skakač f3, skakač c6, lovac b5, španska partija, Ruy Lopez, a6, lovac a4, skakač f6, sve ovako i prva i treća partija meča su igrane za sad potpuno isto ovako. Beli igra malu rokadu, crni lovac e7, top e1, b5, Jan Nepomnjašči igra lovac b3, sklanja napadnutog lovca, Magnus Carlsen radi rokadu i prva i treća partija su igrane do ovog trenutka potpuno isto. U prvoj partiji Jan Nepomnjašči igrao h3. U drugoj, odnosno u trećoj partiji meča, ali u drugoj gde je bio beli, je igrao A4, anti-marshal. I sada u petoj partiji, odnosno u trećoj partiji kada je beli, ponovo igra A4. U prethodnoj partiji, gde je isto igrano ovako, Magnus Carlsen je nastavio lovac B7 i na taj način branio topa koji je vezan posle uzimanja. U ovoj partiji Magnus Carlsen želi da on prvi promeni poteze u odnosu na prethodnu partiju i igra top B8. Jan Nepomnjašči uzima, Magnus Carlsen uzima, na ovaj način Jan Nepomnjašči dobija otvorenu liniju, igra H3, Magnus Carlsen igra D6 i sada Jan Nepomnjašči igra C3. Ideja ako može da udari u centar potezom D4. Međutim, Magnus Carlsen odmah igra B4, želi da uzdrma to pravljenje jakog centra, a s druge strane želi sebi da otvori liniju za top, da i on ima otvorenu liniju. Sada, beli ako hoće da izbegne otvaranje linije, zatvorit će svog lovca, a beli može da prebaci skakača preko D7 na C5 sa odličnom igrom. Ovaj lovac je odjednom slab, crne figure odjednom dolaze na dobra polja, verovatno je crni ovde nešto i bolji. Takođe, ako svoj prvobitni plan pokuša da ostvari sa D4, isto Magnus može da uzme i da uzme ovde, sad delo je da ima ovaj jak centar, međutim udarom D5 se taj centar slabi. Ako uzme, ostaje izolovani D pešak, ako prođe, skakač jednostavno može se ubaci na ovo lepo polje sa nekom opet jednakom igrom ili nešto boljom za crnog. Zbog toga u ovoj poziciji Jan Nepomnjašči na četrini D4, četrini D4, D3, Magnus uzima, Jan uzima i evo Magnus je i on sebi napravio otvorenu liniju. Obojice imaju po otvorenu liniju, međutim puno figura ima na tabli i niko ne može da iskoristi tu otvorenu liniju spupa na bolji red, recimo na sedmi. Sada Magnus Carlsen u ovoj poziciji igra D5. Jan Nepomnjašči igrao skakač BD2.
Mogao je posle uzimanja da osvoji pešaka na e5, međutim, znači ako uzme, crni bi uzeo, i sad ako osvoji ovog pešaka na e5, crni može da promeni, i sada prvo odbrani svog napadnutog skakača i svašta nešto preti. Preti da uzme ovde sa napadom na damu i da otkrije napad na lovca koji je dva puta napadnut, da osvoji pešak. Takođe preti lovac f6, pa opet da napada na ovo polje. Aktivnija i bolja igra crnog, odnosno ima punu kompenzaciju za tog pešaka kog je dao. Ako ovaj promeni sad i na taj način uništi te mogućnosti crnog, crni može da uzme i na ovako, pošto crni sada ima lovački par, ako hoće da mu skine jednog lovca, ima c5, interesantan potez i jako dobru igru. Ima pešaka manje, ali ima lovački par, aktivne figure i jako dobru igru. Znači, to uzimanje pešaka kog je Magnus ostavio, Jan ne uzima, nego u ovoj poziciji igra skakač sa b na d2. Sada Magnus uzima, nepomnijašči uzima i lovac d6. Brani pešaka na e5 i planira da prebaci skakača na kraljevo krilo. Beli igra dama c2, Magnus Carlsen h6. Sada ja nepomnijašči igra skakač f1 sa idejom da tog skakača prebaci na neko bolje polje. Na skakač c4 potez koji takođe izgleda jako dobar i aktivno i jako dobro polje za skakača, crni ima lovac e6 i na taj način da veže tog skakača. Ovaj lovac iza njega će dva puta biti napadnut, tako da skakač ne može da se pomera, ne može da uzme ovde, pašće lovac. Jan Nepomnjašči ovde igra skakač f1. Magnus Carlsen skakač e7, takođe i on želi da prebaci skakače. Jedan i drugi imaju sličnu ideju. Jan Nepomnjašči igra skakač g3. Magnus Carlsen igra skakač g6. Jan Nepomnjašči razvija poslednju nerazvijenu figuru, lovac e3. Bele figure su razvijenije i beli ima prostornu prednost i sve figure su razvijene i nešto lepše stoje u krajnjem slučaju. Magnus Carlsen ovde igra dama e8. Ideja je da tu damu prebaci negde u igru. Takođe ideja mu je lovac e6 i da promeni ovog lovca. Kada protivnik ima prostornu prednost ili kad je aktivniji, kad mu figure bolje stoje, onda trebate težiti da mu promenite te figure. Njegove aktivne za vaše manje aktivne ili pasivne ili pasivnije figure. To je suština poteza dama E8. Sada se takođe nameće ovde C4 sa idejom C5 da potisne ovog lovca sa D6. I kada bi crni na ovaj način to sprečio, sada ima lovac A4, sada je već dobra ova dijagonala. Sada lovac D7, na lovac D7 može skakač F5, jer sad lovac ne može da uzme vezanje. Kada uzme, sada ovaj visi i ovo je bolja pozicija za belog. A ako ovde skloni damu, crni može da veže i opet ima dobru igru. Može ovog skakača sada da prebaci, recimo ovde, i beli stoji nešto bolje. Međutim, na c4 verovatno Magnus ne bi igrao c5, nego prvo lovac b4 s napadom na topa, pa kad se taj top skloni, sada može c5.
Ali sada je drugačija pozicija. Ovaj lovac nije na D6 ugrožen i loš. Jani Pomljači nije igrao C4. On ovdje igra top sa E na D1. Priprema C4, čini mi se. Jer sada top više nije na E1. Magnus Carlsen igra svoju ideju, želi da promeni ovog lovca, aktivirao je svog lovca. Jan Nepomnjašće igra lovac A4 i Magnus vraća lovac D7. Svakako hoće da promeni. Sad, verovatno da je Nepomnjašći ponavljao poteze, u stvari pitanje je da li bi to i Magnus radio, ali eto, prvi put je to uradio. Jan Nepomnjašći u ovoj poziciji igra skakač D2, sad želi njega da prebaci ovde. Crni uzima. Nepomnjašće uzima. Magnus uzima. I gledajte, sve figure, sve aktivne bele figure je promenio za svoje manje aktivne figure. Ono što smo rekli. I odjednom beli nema neku inicijativu i prostornu prednost i aktivnost. Sad ovom promenom figura gotovo da je jednaka pozicija. Magnus Carlsen igra top A8, parira po A liniji. Jan Nepomnjašći se udvaja. Magnus menja i još po jednog topa. I sada Magnus nastavlja top B8. Stavlja i on topa na drugu otvorenu liniju. Jan Nepomnjašći igra top A6, želi da prebaci skakače na ova dobra polja i da vrši pritisak na D6. Ovako neki silazak na sedmi red crnog može beli jednostavno da odgovori skakač C4 i crni nema ništa. U ovoj poziciji Magnus Carlsen igra skakač E8, brani lovca i želi da verovatno sa F6 učvrsti pešku strukturu i možda da krene kraljem na F7. Jan Nepomnjašći igra kralj F1. Magnus Carlsen skakač F8 i drugog skakača vraća i njega želi da premota gde je bolje. Jan Nepomnjašći igra skakač F5. Evo ga. Carlsen je premotao ovog skakača na E6. Može možda kontroliše 2 puta pet, C5. Jakač C, znači igra skakač C4 na pol lovca, puta skakačima i jednom topom, a crni ga brani samo 2 puta pešakom i skakačem. Top D8, evo brani ga treći put. F3, brani ovog pešaka i polako postavlja pešake po belim poljima, pošto obojica imaju crnopoljice. F6, Magnus mora po crnim poljima da postavlja pešake. G4, evo ga, nastavlja po belim, ideja mu je i da ovog pešaka postavi na H5 i njega na belo polje, nije igrao odmah. Naravno H4, jer sada bi ga na ovaj način blokirao i on postavio pešaka na belo polje, nego igra prvo, naravno, G4. Ideja mu je H4, H5. Magnus Carlsen igra kralj F7. Evo ga H4. Lovac F8. Otvara D liniju da kralj ne može da uđe, a želi ponovo, pošto su sad ove dve figure aktivne, a ove su pasivne, želi ovim potezom da opet promeni svoju pasivnu za protivnikovu aktivnu figuru. Jan Nepomnjašći igra kralj E2. Evo ga, skakač D6. Jednog skakača može da promeni. Jan Nepomnjašći uzima. Magnus Carlsen uzima lovce. Da je uzeo pešakom pa tako da
spoji pešake, da ima jedno pešačko ostrvo, prvo bi ovaj lovac bio zatvoren i pasivan, a drugo, top može da siđe na sedmi red, sad ne može lovcem da se zaštiti jer dva puta beli napada to polje e7. Ako kralj krene gore, ima ovaj motiv. Sad, ako uzme, sledi mat. Ako se kralj skloni na g8 ili na e8, može sa h5 da učvrsti poziciju i beli ima bolju i aktivniju poziciju. Sad je taj kralj pasivan i lovac je pasivan. U ovoj poziciji Magnus Carlsen uzima lovcem lovac d6. Jane Pomnijašči igra h5, evo ga, postavio je sve ove pešake po belim poljima. Naravno, to je bolje, pošto obojica imaju crnopoljca. Lovac f8, sad mu ne dozvoljava da uzme i ujedno brani na g7 dodatno ako zatreba. Topa 5, Nepomnijašči, čini mi se, popravlja, kontroliše, više kontroliše ovo polje c5, da eventualno crni ne bi tu promenio figure. Kralj e8 igra Magnus Carlsen. Jan Nepomnijašči želi da menja topove. Top d5 na uzimanje. Uzme, sad ovde ima 2 na 1, ali je to sve jednako. Minimalna prednost za belog. Crni nije želeo da uzme Magnus Carlsen, nego igra topa 8. Stavlja topa na drugu otvorenu liniju i preti silazak na sedmi red ili na osnovni, gde zatreba. Top d1 igra Jan Nepomnijašči. Magnus Carlsen igra topa 2 šah. Nepomnijašči se štiti. Carlsen silazi na osmi red. Nepomnijašči ne dozvoljava prolaz na drugu stranu. Carlsen daje šah. Nepomnijašči ponavlja. Ponavlja. I posle top d1 i ova partija, peta u nizu, je završena remije. Bukvalno niko nije stvorio prednost ni u ovoj partiji, iako je delovalo da je beli nešto bolji, aktivniji, međutim, nikad nije ostvario veću prednost i naravno da je to izbalansirao i zaustavio Magnus Carlsen, promenio figure i ušao u remi poziciju. Peta partija u nizu remi, očekujemo, vreme je za neku pobedu. U šestoj partiji ili u nekoj od narednih partija mi nastavljamo sa praćenjem, imate i prethodne četiri partije na našem kanalu. Pogledajte, pratimo ipak meč za titulu svetskog prvaka. Ako vam se svidela ova partija, ostavite like, takođe zapratite naš kanal, imate i članstvo na kanalu, ko želi da postane član, unapred hvala. Ima razne pogodnosti, razne mogućnosti. I još jedna molba da zapratite i naš kanal na engleskom jeziku, Chess Club Pobednik. Tamo takođe svakodnevno objavljujemo videe, šahovske videe na engleskom jeziku, pa nas zapratite i tamo. Hvala vam na gledanju i vidimo se sutra sa šestom partijom.